Dakle, treba mi pača lubenice. Da, savršeno. Sad ću iseći unutrašnjost lubenice. Divno. Sad mi treba tegla sa slanim krastavicima. Ja ne mogu da otvorim. Pomozi mi, draga. Naravno, daj mi malo vremena. Jao, stvarno čvrsto zatvorena. Ideja. Koristit ću zubi. Odlično mi ide. Eto, tegla je otvorena. Jao, ne mogu da izvadim poklopac. Bako, otvorila sam teglu, ali poklopac mi je ostao u stima. Jao, sačekaj. Znam šta treba raditi. Hajde. Uspela. Je li lice na mestu? Super. Britney, pazi sljedeći put. Dakle, vadim krastavce i stavljam ih na lubenicu. Sad ću posuti sve sirom. I preko stavljam drugi deo lubenice. Britney, vidi kako lep sendvič sam spremila.